Kviz koji će vas nasmejati i raspoložiti. Ovo ne radi, ne radi! Jer imate još neka teža pitanja za naš tim. Decite, suze, decite. E pa ne možete! Što ste pre bezobrazni? Neka zna! Ne, najbolje sire tri čaše! Tri čaše, Milici na pesmu. Pa jel? Molim! Prvo pijem da započne noć. Kviz. Ja volim Srbiju. Nemoj, Mico. Nemoj, Mico, imamo još jednu igru. Samo na RTS-u.